situaciji kada je korupcija akutna pojava. Suština je mnogo ozbiljnija. Mi živimo na okeanu koji je idealan za korupciju. Prosto je glupo ne baviti se korupcijom. A to je, imali smo vreme u kome je neko pljačkao, to je vreme Miloševića, imamo vreme koje je nastalo posle toga u kome je taj okean konstituisan i u kome plivaju današnji srpski tajkuni, kako ih mi zovemo. Ceo problem je što prvo finansijska politika, kako smo krenuli, makroekonomska politika, dinar, valuta, kakva valuta u zemlji koja nema privredu? Jer smo mi neku pogrešnu ekonomiju učili. Valuta je ogledalo privrede. Mi nemamo privredu, a imamo valutu. Znači, ta je valuta virtualna. Realan odnos dinara i evra je bar 2,5 puta veći u korist evra. Plata od 400 evra nije realna. Realna je plata prema našoj produktivnosti. Kako i koliko radimo i koliko nas radi u ovolikoj masi naroda, uglavnom 150-200 evra. A zašto je to tako? Da bi neko mogao da uvozi u Srbiju, a da ne radi domaća privreda. Ako sam ja tebi omogućio da uvoziš i da zarađuješ milijone i milijarde, ti ćeš nešto meni da daš. To se zove korupcija. I to je ceo sistem koji je jedan zatvoren krug. Mi se nalazimo u začaranom krugu iz koga je teško izaći, jako teško. Mi moramo da podignemo nivo efikasnosti javnih institucija, pa ako treba i da legalizujemo korupciju u njima. Znači ono što su uradili Austrijanci kad su došli u Bosnu. Legalizovali korupciju. I rekli, hoćeš rešenje odmah? Pa redovna taksa je 20 dinara, ali ćeš sada da daš još 120 dinara za korupciju i dobit ćeš sutra dan rešenje. Ako je to rešenje, ja nemam ništa protiv toga. Jer imate gomilu onih koji hoće rešenje da dobiju istog dana, izvod iz katastra istog dana, da budu pregledani istog dana. Ili imate vi pare, gospodo, za to? Za vas ćemo organizovati drugu i treću smenu koji će samo za vas da rade. Ali ćemo i od tih para uspeti da rešavamo one redovne probleme zbog kojih u normalnom roku ja ne mogu da završim ništa. Ukidanje diskrecionih ovlašćenja. Vama izađe ministar Ladno, ministar privrede pre nekoliko godina, i kaže mi znamo kolika će biti inflacija, ali nećemo da vam kažemo. I šta sad mi da radimo? Da li mi treba da se družimo, da se učlanimo u stranku, da budemo prijatelji, za ruke da se držimo i da se ljubimo, da bi nam on u trenutku slabosti rekao kolika će biti inflacija? Znači, ukidanje diskrecionih ovlašćenja, donošenje blagovremeno svih potrebnih podzakonskih akata koji će regulisati sve one sfere gde danas sve zavisi od slobodnog sudijskog mišljenja, kao u fudbalu. Da li sam ja poštovao zakon? Pa ajde da vidimo. A čiji si ti mali? Jesi ti moj ili si njihov? E, ako si moj, onda imamo jedno rešenje za tebe, a ako si njihov, imamo drugo. Nekoliko govornika je ovde pomenulo Puteve Srbije, odnosno Gorana Miloševića, koji je praktično svojeručno razotkrio tu takozvanu drumsku mafiju, odnosno krađu putarina na autoputu. Goran je prošle nedelje dao jednu izjavu za Blic. Manje više nije bitno šta je on rekao. Novinar je u tom tekstu napisao da je on vraćen na posao zbog pritiska javnosti, što svi znamo da je tačno, pogotovo mi koji smo učestvovali u tome. Međutim, potom su direktori Puteva Srbije vršili pritisak na Gorana da on kaže da to nije tačno. Odnosno da su ga oni sami vratili na svoju inicijativu, na posao. Pre neki dan je u Blicu izašao i demanti kratak. Srećom, Blic nije odlučio da pusti ceo demanti. Kako Putevi Srbije tvrde da su oni na svoju inicijativu zaposlili Gorana, što naravno nije tačno. Ja bih samo zamolio gospođu Marković ako može da se angažuje na tom slučaju. Znam da se to sve desilo pre nego što je agencija formirana, ali mislim da je sudbina Gorana Miloševića vrlo onako poučna za sve uzbunjivače u Srbiji, da se, ako se nastavi taj pritisak na njega, da će se retko ko odlučiti uopšte da prijavi korupciju. Drugo, hteo bih da postavim par pitanja gospodinu Stanojeviću. Da li u Siemensu postoje pravila zaštite uzbunjivača i možete nam kratko reći kakva su to pravila? I svaki zaposleni može da prijavi i apsolutno je, dok traje prijava i ispitivanje, zaštićen.
Jedino ako bi se ispostavilo da je prijava bila lažna i zlonamerna, onda bi možda neke posledice. Ali inače, zaposleni koji prijavi nešto, da sumnja na korupciju ili tako nešto, je apsolutno zaštićen do te mere da čak ne može ni da mu se da, recimo, rešenje o otkazu po nekom drugom osnovu. Praktično nastupa suspenzija bilo kakvih prava prema njemu dok se ta istraga ne završi. Ali to se sve vodi na nivou centrale u Nemačkoj. Da li postoji društvena volja za to? Pa deklarativno da. U sitnim stvarima smo i efikasni, ali kad su velike stvari u pitanju, ja mislim da su i veliki interesi u pitanju i tu dolazimo teško do rešenja. Ja kao predstavnik sindikata ovde želim da skrenem pažnju, znači, i na to. Znači, kada su u pitanju zaposleni, ajde da kažem, manje bi rekli da imamo pitanje korupcije, ali kada to državna kontrola treba da izvrši, kada mi treba da imamo poštovanje jednog zakona, a nemamo ga, onda su tu ipak po strani neki interesi sa strane. Znači, ako zaposleni prima zaradu, a bio je dužan da je primi, onda bi ja rekao da nije tu problem u zaposlenom, jer on poduzeo sve mere, nego neki društveni organi koji bi trebali da sprovedu svoje funkcije, a to rade na mekši način ili ne rade. Pošto sam 7 godina živo u Singapuru, da je korupcija dosta mala, da ne kažem neprimećena, sigurno je ima, i ima neka iskustva koje mislim da može da se primeni i ovde kod nas, ako, kao što je rečeno, postoji opšte volja da se to radi. Postoje više mera, ali ja ću navesti samo 4. Jedna je mera, prvo, da se definišu procedure. I to je procedure koje su vrlo precizno i jasno definisane i, recimo, da se jedna odluka ne može da donese dok ne prođe nekoliko nivo odlučivanja. Tako da prosto je teško neko da podmiti ceo tu vertikalu po kojoj se donose odluke. Kad govorimo o javnim preduzećima, tamo se tačno po zakonu zna, zavisi od vrednosti po kojoj se donose odluke, viši nivo donosi odluke. Znaš, može biti javno preduzeće, ali ako je odluka milion dolara i više, to mora ministar da potvrdi. Ako je 5 miliona dolara ili više, mora vlada da potvrdi. I tako po celoj vertikali. Tako da se i tu sužava ovaj prostor za odlučivanje. Isto to tako treba i u kompanijama. I što više unutrašnjih kontrola i spoljnih kontrola. Mislim, to je jedan set mera koje dovodi do toga da se smanjuje korupcija. Druga je, kao što već i rečeno, to je javnost rada, u radu. Jednostavno, sve velike odluke koje se tiču finansije, mora javno da se objave, da se vidi struktura, a neko će verovatno otvoriti pitanje ako se vidi da tu ima dosta sumnjivih elemenata. Treća stvar je kažnjavanje. Tamo su kazne vrlo žestoke i vrlo se brzo realizuju, tako da se praktično ne isplati korupcija. S jedne strane, oni koji donose bitne odluke su dobro plaćeni, tamo ministar ima preko 1 milion dolara godišnje plate, ali žestoko ih kaže ako zgreši. I tako po celoj vertikali. Tako da jednostavno se nikom ne isplati da rizikuje, jer je može da lepo da živi bez toga, a žestoko je kažen i brzo se kažnjava, neka ovde u aferi Kofer koja je pomenuta, ako nije. Tokom ove godine se radi i do kraja godine će postojati sistemski urađeni planovi integriteta. Plan integriteta je standardizacija procedura unutar državnih organa. Do kraja 2012. godine svaka institucija u Srbiji će imati svoj plan integriteta. Imaće urađenu analizu rizika od korupcije, imaće standardizovanu proceduru, a ona pojednostavljeno znači da će se diskreciono pravo svesti na objektivni kriterijum. Zašto je to važno? Ovde se nekoliko puta pomenulo da pre svega država mora da donosi propise koji nisu smetnja razvoju. Država mora jako da vodi računa koliko se meša i koliko reguliše oblast tržišta, da ne bi bila previše intervencionistička. Dakle, šta je pomoć kompanijama? Pomoć kompanijama je da država ima proceduru koja je standardna. Dakle, ne može činovnik da odlučuje da neće da reši nešto u roku od 10 dana, jer će biti percipiran kao
pristrasan. Ne može ministar da odluči da će neki postupak da vode 6 meseci zato što će da bude pristrasan ili neće da bude pristrasan. Već će se jasno znati šta je standardna procedura, šta traje 10 dana, šta traje 3 meseca, a šta traje 6 meseci. To se primenjuje u svakom slučaju. I onda ste se odbranili od potrebe da imate fond za korumpiranje, odbranili ste se od toga da će vas javnost percipirati kao pristrasne i imate objektivizirane kriterijume. Ja ne bih sad vraćala priču na to, mi smo davali primer postojanja određenih komisija unutar ministarstava, one su neophodne za postupanje, odlučivanje. Imate komisiju za kategorizaciju hotela ili restorana, to mi je najomiljeniji primer. Jer upravo pokazuje koliko je takva jedna interna komisija. Imate komisije za akreditaciju univerziteta. Imate ovaj nedavni slučaj i aferu koja je izbila sa komisijom za dodelu subvencija klinikama za lečenje steriliteta. To su interne komisije koje se formiraju bez jasno opredeljenih kriterijuma, bez jasnih i transparentnih procedura. Ne zna se ko ulazi u taj sastav komisija, na koji mandat se bira, na koji period, kako se smenjuje, koga zamenjuje, šta su kriterijumi za njihov rad. To će planovi integriteta u javnom sektoru rešiti. Agencija nema mehanizam da kompanije privoli i natera na isti način na koji je to obaveza za javne institucije, da to urade u svojim procedurama. Ali agencija ima mehanizam da to radi na poziv kompanije. I mi stojimo kompanijama na raspolaganju da pomognemo u standardizovanju njihovih procedura. Procesuiranje korupcije mora da dovede do svojih rezultata i ti rezultati moraju da budu vidljivi i ja tu nemam nikakvu dilemu. Jer generalna prevencija koju oštra kazna i oštra sankcija donese ne može ništa da je zameni. Mi smo država u kojoj, nismo samo mi država u kojoj moralni apeli ne vrede. Nigde ne vrede moralni apeli. Ako mi nemamo institucionalnu ili vrednostnu branu onome što se zove beskonačno bogaćenje, mi radimo uzaludan posao. Uvek sam tvrdio da je ljudska priroda takva i citirao sam po 100 puta Oskara Vajlda da svemu mogu da se oduprem izuzev iskušenjima. Imaćemo kapilarnu korupciju na svakom šalteru dotle dok nemamo kompjuter koji kaže ne može da se reši žalba ili molba 122 dok nije rešila 121. Ja verujem u tehnologiju, u borbi protiv sebične ljudske prirode, koja nije uvek samo sebična, ali se taj njen element neguje jednom novom shvaćenom liberalnom ekonomijom. Jedna stvar o kojoj sam ovde govorio, koja je odavno poznata, ne izmišljamo mi ovde sad ništa, to je takozvano kruženje elita. Malo pre sam pogledao ovde, evo imam 10 premijera i potpredsednika vlada, koji su danas vrlo istaknuti biznismeni, a to su bili ovde. U svetu postoje mera oko toga. Ne možete tamo, u tim oblastima gde ste bili odlučujući, pa ne možete tamo dugo vremena raditi u tom sektoru, jer se zna šta je. Vrlo interesantno da većina političara osniva odmah konsulting. A to je upravo ono što po principu ne bi smeo. Da će onda da se sad bavi istraživanjem, ne znam, materijala, rudnog bogatstva ili nečeg deseti, što nema veze, to bi razumeo ili nekom naukom, nego upravo onim poslom koji je tu bio. E onda se to meša, odatle se vrti, pa idemo malo u privredu, pa iz privrede u politiku, pa i tako dalje, taj krug se onda zatvara krug moći i uticaja. E, onda se obezbedi jedan monopol i onda korupcija funkcioniše. Dakle, imamo problem kao društvo u celini, globalno, danas u svetu, postoje ogromne nepravde i korupcije bogatih, pljačkanje siromašnih, se god okrenemo. Ono što važi na globalnom nivou, važi jeli, i u svakom društvenom jeli, okviru u kome se jedna društvena zajednica kreće. Dok ovakvi standardi postoje. Ja verujem, s druge strane, da postoji i drugi napor koji polazi od toga da je društvo i politička zajednica, da ih zahteva jednu neophodnu dozu jednakosti, da on zahteva pravdu i da taj pritisak će smanjivati sadašnju moć novca
koja je zaprepašćujuća.